danas ću napravimo jedan mali ukraščić za kuću, ali ovako s ovim nekim kamenčićima, odnosno ovo izgleda onako kao neki kristalčići, kao slomljeno staklo. I jako, jako elegantno izgleda. E sad, čisto samo da objasnim, ja jako volim kuglice. Imam ih raznih po kući, velike, male, keramičke, drvene, svakakve. Šta je bitno ovdje? Stara teniska loptica, aluminijumska folija, lopticu izvijem u foliju, to bi bilo to od šuškanja, nema više, dobro se samo znači stegne i sada ćemo da lipimo ove kristalčiće. Htjela sam samo još nešto da vam pokažem. Imam i velikih ovih kristala. Imam i ovi su neki plastični, međutim meni se ovi najviše sviđaju da se lepe na kuglicu, zato što ovi su jako veliki i onda ovaj ne ispadne lepo, znači ovi sitni, a da nisu baš svi jednakog izgled, jednako obrađeni, jednakog izgleda. Jer onda, ne znam, ovo sam već jednu kuglicu napravila i jako mi se sviđa kako je isto. Pa znači, ako možete da birate, vi probajte da pronađete ove i tako. Znači, sipamo vruć lipak i samo jedno pored drugog stavljamo. Nemojte da se deprimirate ako vam se tu i tamo neki odlepi. Prosto samo uzmete, stavite malo više lipka i ovaj, zalijepite ponovo na isto mjesto, isti kamenčić. Prosto tom lipku je potrebno vrijeme da se on stvrdne. E pa sad ako, što se kaže, malo ga pomerate levo desno ili nije baš ovaj uspjelo lijepo da se zalepi, onda ovaj, će to da spadne, ali isto tako vratite ga nazad i nikakav problem. Pošto ovo će sad malo da traje, ja ne bi baš da vas smaram. Ja ću malo video da ubrzam i onda ćemo ovaj, da snimimo završni ovaj izgled kako ovaj izgleda i da vam pokažem kako sam ja to ovaj stavila na moj sto. Nadam se da će vam se dopasti. I još nešto samo da vam kažem. Ja u svojoj kući nekako volim da imam sve sa
kako da kažem, boja drveta, da ima neke veze sa drvetom, da su to, da li je to neka, ne znam, prirodni materijali, da li je to neko pruće, da li je to kao ove kuglice što sam vam pokazala. E sad, momentalno vidim da su onako, u stvari, ne mogu kažem moderno, moderno je tako sad malo diskutabilno. Malo je više ono ko šta voli, ko kako voli da sredi svoju kuću, svoj dom, u čemu se lepo osjeća. Meni najviše prija kada su to tako neki prirodni materijali, to mi nekako odiše nekom toplotom i zato volim tako neke drvene stvarčice. A ne znam, volim kuglice, baš ih imam svakakvih i raznih veličina i raznih materijala i to mi je nekako vrlo, vrlo zgodno da se onako stavi na sto i nekako mi deluje jako dekorativno. Tako da sad eto pravimo jednu kuglicu pa da vidimo kako će to da izgleda. I evo, pri kraju sam. Čisto da objasnim, ja nisam neko ko baš sve za moju kuću pravi. Volim da kupim kad mi se nešto jako svidi, ali kod mene je problem što ja volim često da menjam. Ne volim da mi bude uvek isto. Nisam od onih da se sad zadovoljim tako što ću da promenim stolnjak, nego volim malo da ipak nekako drugačije izgleda moj dom, a upravo zbog ovako nekih sitnica koje stavimo na sto ili na ormar, kuća, odnosno dom u kome živimo, izgleda drugačije. Svi imamo novogodišnje ukrase, svi imamo ukrase za period kad nam dolazi zeka, znači za Uskrs, ali volim da promenim i da napravim uvek nešto malo drugačije, da ne bude uvek isto kad je svaki normalan dan. Znači, ja kad brišem prašinu, što je naravno često, prašinu ima kako god hoćete, gledam da bi moglo nešto još da promenim. Ne mogu da pomeram nameštaj, pa onda mogu, eto tako, neke sitnice da malo drugačije stavim na sto i dom vam izgleda onako osveženo i sasvim drugačije. Tako da, ovo je moja kuglica, a pošto sam ja već pravila jednu onu vazu od tegle, isto ovako sa ovim kamenčićima, super će da mi bude kao par. Tako da ću da ih stavim jednu pored druge i lepo će se uklopiti u onaj
fancy stan što ja sam vam snimala jednom prilikom. Tako da, evo, stara teniska loptica, malo kamenčića, malo vremena i jedan onako simpatičan ukraščić da ovaj vam dom izgleda sasvim drugačije. Toliko od mene za danas. Pozdrav!